Olimpijski šampion iz Sidneja i osvajač brojnih medalja sa reprezentacijama Jugoslavije, Srbije i Crne Gore, jedan je od najzaslužnijih što se Peruđa nalazi među najboljim odbojkaškim klubovima Evrope. Goran Vujević igrao je ovde 9 godina, a potom je kao sportski direktor započeo stvaranje ozbiljnog tima koji danas juriša na sve trofeje. Sreća sam što sam ostao prvo da radim u sportu kojem sam posvetio ceo život. Znači to, drago mi je da boravim u hali, da se bavim odbojkom, da sam deo sporta koji je deo mog života ili koji je moj život, ja još uvek. Tako da mi je drago da sam deo kluba koji je uspeo u vrlo kratkom periodu da postane jedan od najboljih klubova na svetu, da ima jednu od najboljih publika na svetu, da se ceni svuda, da je postao veliko ime. Drago mi sam ja deo toga, da sam doprineo, ukoliko sam doprineo da to bude tako. Mislim da smo jedan redak klub koji je napravio toliko stvari u nekih par godina gde nam svi se čude i ne mogu da veruju kako smo mi sad to postali bolji od nekih klubova koji su decenijama ili više u samom svetskom vrhu, a mi sad od jedan put u roku od 5 godina se pojavila Peruđa za koju niko nikad nije čuo i prestigla je sve klubove svetske i postala je recimo najbolji, možda i najbolji klub na svetu u ovom momentu. Dom odbojkaša Peruđe je Pala Barton, dvorana koja je do pre 3 godine nosila ime Pala Evanđelisti. Sagrađena je 1984. i da nije pandemije koronavirusa, 5000 vatrenih navijača gledalo bi skoro svaku utakmicu omiljenog kluba. Sigurno imamo puno problema kao i sve ekipe i kao sve zemlje. Mislim da je trenutno stanje dosta alarmantno svuda, da svi se bore sa COVID-om, sa problemom virusa koliko god mogu. Ovde isto postoji veliki problem. Trudimo se da živimo i radimo sa virusom. Znači, ne želimo da zaustavimo odbojku, ne želimo da zaustavimo prvenstvo. Prošle godine sve stalo i to je malo onako unazadilo sport generalno. Tako da ove godine svi hoće da se nastavi pod bilo kojim okolnostima. I to su neke stvari koje su jako pozitivne u ovom trenutku sa svim poteškoćama kojima se srećemo. Ovde u samom klubu smo imali puno slučajeva, sad su svi igrači maltene izašli iz COVID-a i negativni su. Idemo na najviše trofeje, ove godine smo već osvojili Superkup Italije, tako da se nadam ako nas COVID ne spreči da ćemo nastaviti da idemo u dalje osvajanja. Skoro 21 godina prošla je od najvećeg uspeha naše odbojke, olimpijskog zlata u Sidneju. Pa prvo mi je čudno da je prošlo toliko godina. To je sigurno sam taj neki osjećaj da je prošlo toliko godina, a da je nestvaran, da kažemo, kod mene, je neko jako osjećanje i neko jako sećanje tih vremena. Ne znam kako da ga opišem konkretno. Mislim da kad bih sreo nekoga na ulici, neko bi mi rekao, vidi, ovo je olimpijski šampion u biciklizmu ili u rvanju ili neko, ja bih ga onako gledao posebno, iako sam, da kažem, na istom nivou kao i on. Tako da neki taj osjećaj mislim da nikad neće uvenuti i da će uvek biti u meni. Naša selekcija olimpijske igre u Sidneju počela je sa 2 poraza od Rusije i Italije. Kod mene lično su ta neka 2 poraza donela neko saznanje zašto sam izgubio, gde mogu da popravim svoju sopstvenu igru i kako mogu u nekoj narednoj utakmici kad se budemo sreli ili u polufinalu ili u finalu da popravim i da poboljšam sopstvenu igru i da naravno donesem uspeh svojoj ekipi. Potom je pobeđena Amerika sa 3-0, Argentina sa 3-1 i mnogo teže nego što se očekivalo, Koreja sa 3-2. Da, sećam se da smo nešto vodili smo i to je bila zadnja utakmica u grupi i Gaja se sećam da je htio da nas odmori malo i jedan trenutku me je zamenio. Ja sam izašao i ja sam odvezao patike i seo sam i rekao, dobro, to je to, vodimo, Koreja nije nešto specijalno jaka i da se okrenemo u četvrtfinalu. Međutim, malo po malo Koreja je počela da igra sve bolje i bolje, da okrene rezultat i mi smo počeli da gubimo. I se Gaja okrenuo prema meni i ovako pogledao me, ja kažem Gaju, vidi, odvezao sam patike, znaš. I on kao, pa, ili možeš, ja sam zavezao patike, rekao, mogu, jedno me vratio unutra
Mi smo dobili Koreju 3-2, mislim, čak tako, a taj da smo izgubili, onda bi ispala Argentina. Argentina ne bi ušla u četvrtfinale, već bi ušla Amerika ili Koreja sama, nisam siguran. I znam kad smo se vratili u selo, sam ja ušao, nisam ništa specijalno uradio, mi smo dobili tu utakmicu. Da su bili igrači iz Argentine koji su se zahvaljivali. Dan danas kad vidim Milinkovića, nekoga, oni pominju tu utakmicu gde kažu hvala ti što se vratio u teren. Znam da vama ništa nije značilo, jer mi smo prošli kao treći, bili smo sigurni treći, ali smo uspeli njih da proguramo u četvrtfinale i kasnije su oni pobedili, čini mi se, Brazil koji je bio prvi u drugoj grupi. Eto šta je, da kažem, sudbina i to su mi puno igrača iz Argentine mi se zahvaljivali kad smo se vratili u selo. Četvrtfinale je bilo dramatično. U petom setu Holandija je imala dva poena prednosti i neiskorišenu kontru. Tada je na servis došao Vujević i osvojio je poen za preokret. 10-10. As Gorana Vujevića. Igrali smo protiv ekipe koja je odigrala najbolji meč u zadnjih 4 godine. I meni u glavi i tokom utakmice bilo samo vidi kako igraju, ne prave ni jednu grešku, ne možemo im ništa. Igramo na egal, igramo zategnuto 2-2, ali oni ne prave jednu grešku, igraju bez greške. Znači, taj neki strah, dobiješ neku nesigurnost jer kažeš ne znam kako da ih dobijem, to su isto dobili svi igrači, a stvarno igraju utakmicu života tu. Naravno da je četvrtfinale utakmica gde ulaziš u prve četiri u borbu za medalje ili ispadaš iz svih igara. Tako da, to što se sećam te utakmice je samo taj osjećaj njihove dobre igre. I dan danas kad se sećam te utakmice, sećam se baš da su i odigrali fenomenalno, bez greške, kao pravi olimpijski šampioni. E ta neka utakmica koju smo mi uspeli da dobijemo, ne znam kako, što ti kažeš, možda moj servis u sajlu, možda Gerin blok na kraju, možda neka jedna greška njihova, možda, sad kada se pozgledamo taj break, možda da vidimo da li neko od njih napravio jednu grešku tada, koja je nama tad pomogla da ih pobedimo. E kad smo uspeli da dobijemo takvu jednu ekipu u takvoj formi, u toj utakmici kao olimpijski šampion, trenutni, mislim da nam je to dalo krila da možemo protiv svih da igramo i da se pobedimo. Polufinalni meč završen je maksimalnim trijumfom naših odbojkaša protiv Italije. Sa 3-0 pobeđena je i Rusija u borbi za zlato. Nama je ta utakmica protiv Holandije dala krila sigurno, da smo dobili neku sigurnost, da smo posle Italije dobili još neku veću sigurnost. Ja znam kad smo ulazili na zagrevanje da igramo protiv Rusije, sa Stanetom onako u redu, ja sam bio jedan od najnižih u ekipi, osim libera. Znači sad stanete pored tih ekipe Rusije i morate gledati dosta visoko da bi mogli da vidite njihove face. Tako da fizički deluju jako imponentno i onda kažeš kako da dobijem sad ove ljude. Oni dolaze s neke druge planete, 1-2-10, 1-2-13, 1-2-15, igraju svi u inostranstvu, svi su to igrači koji su na kvalitetu i koji osvajaju prvenstva u svojim klubovima. Tako da treba dosta, da kažem, želje, sigurnosti, volje i inata da bi se pobedili. Jeste to izgledalo lako na televiziji, ali garantujem da to nije lako na terenu, da dobiti tu neku vrstu energije i imati je na terenu baš u tim trenucima. Vujević je deo generacije koja je bila vicešampion sveta u Japanu i 2 puta četvrta na svetskim prvenstvima. Osvojio je titulu prvaka Evrope u Ostravi, srebro u Eindhovenu i bronze u Atini, Beču i Beogradu. U svetskoj ligi ima 2 srebrne i 2 bronzane medalje, u svetskom kupu bronzu i još 2 treća mesta u svetskom kupu velikih šampiona. Rođen na Cetinju, igrao je za Budvu, Partizan, Olimpijakos i 7 italijanskih klubova. Kao sportski direktor Peruđe može se pohvaliti titulom prvaka Italije, osvajanjem 2 kupa i 3 superkupa, a ove sezone njegov tim igraće u polufinalu Lige šampiona. Zahvaljujući Vujeviću, mnogi naši treneri i odbojkaši branili su boje Peruđe. Među njima je i kapitan Aleksandar Atanasijević, koji će se na kraju sezone preseliti u Poljsku. Bata Atanasijević igrao ovde puno godina u Peruđi. Ja sam igrao sa njim zajedno pri kraju karijere. I desi mi se da odem u Srbiju i da budem sa Petrićem, sa Batom, sa Potketom ili tako, sa generacijom koja sada igra u reprezentaciji i koja je bila zlatna na zadnjem evropskom prvenstvu. I onda
možemo sedemo i popijemo kafu i onda dođu neki i pitaju njih za autogram. Ja sedim pored i naravno mene ne prepoznaju, ali meni to super izgleda jer mi je drago da neke nove generacije nastavljaju našim putem. Znam da dolaze mlađe generacije, da se prošlo 20 godina od zlata, ne sećaju se sigurno mlađi koji su tada imali 2, 3 ili nisu rođeni bili ove godine, tako da mi je drago da dolaze neki klinci da njima traže autograme, a da mene ne prepoznaju, što recimo pre 20 godina sigurno nemoguće, ali to je super po meni, to je jedna velika i pozitivna stvar za odbojku i mogu samo da budem ponosan kad se to desi pored mene. U znak poštovanja prema Goranu Vujeviću, navijači Peruđe su u dvorani postavili tablu sa imenom njegovog sina Stefana, koji je iznenada preminuo 2013. godine. Zato čudno zvuči da klinci u Srbiji ne prepoznaju olimpijskog šampiona. Valjda je to zato što već godinama živi u Italiji. Da, deca su rođena ovde, idu u školu ovde, ja radim tu. Lepo mi je, bit ću tu dok radim tu, ko zna život šta nosi. Puno me ljudi zove iz Srbije i Crne Gore. Mislim da, ako bi se vratio jednog dana, da bih pronašao sreću i u Srbiji i Crnoj Gori. Ne znam šta život nosi, da sad je ovako i nastavljamo sa osmehom.